Centar Radice sa bazenima i parkom jedno je od omiljenih mesta za odmor kako lokalnog stanovništva, tako i građana drugih gradova naše zemlje. Kako vam se sviđalo, često dolazite? Često dolazim i odlično. Fantastični su. Zaista u Vojvodini mislim da nema lepših bazena nego ovde što su. Dolazite s decom? Da, skoro svaki dan. Sad smo počeli da dolazimo. Kao bili smo prošle nedelje i sad kad imamo vremena onda dolazimo. Vam se dopada? Dopada, baš je super. Građani koji su dobili vaučere za odmor mogu da ih upotrebe i za letovanje u ovom delu Vojvodine. Nama je u suštini najveći klijenat dolaze iz Vojvodine, Novi Sad, Zrenjanina, Subotica, tako da smo bukvalno ako jedno malo mesto koje sve više i više širi ponudu turističku ka celoj Vojvodini, tako pa i Srbiji. Pored bazenskog kompleksa koji radi tokom letnje sezone, tu je i wellness centar. On je otvoren za posetioce cele godine.